Andrija, kada ti zvoni telefon ujutru? Ne znam, zato što mi je ugašeno zvono. Šta ti najteže pada kada ustaneš? Put do kupatila. Kakav si i kako se ponašaš kada imaš tremu? Nemam tremu. Na koju osobinu uvek možeš da padneš? Na iskrenost. Da li bi mogao da živiš bez mobilnog? Da. Ko bi ti igrao na filmu? Samo dobri glumci. Uloga o kojoj maštaš? Ne znam još uvek. Pesma koju naručuješ u kafani? Ljubav mi srce mori. Da li bi pozirao nag za neki časopis? Pa baš skroz nag ne, ali ono s nekim listićem ili jabučicom da. Koju poznatu damu bi pozvao na dejt? Julie Roberts. Koju muziku slušaš u kolima? Sve što mi prije uhu u datom trenutku. Da li bi nekada ušao u reality? Nikad. Koliko je tvoja uloga Stanka slična sa Andrijom u pravom životu? Pa, ima tu dosta sličnosti. Da li su ti scene seksa teško pale? Ne. Šta prvo primetiš na devojci? Ruke. Kako reaguješ na pitanje kada ćeš da se ženiš? Ne reagujem. Koji je tvoj porok? Nikotin. Kako bi opisao tvoj život u tri reči? Brz, lagan, jak. U kojoj situaciji bi voleo da si žensko? Ni u jednoj. Koja je tvoja omiljena uloga do sada? Mislim ova sledeća. Koja je tvoja sledeća uloga? Moja sledeća uloga je jedna serijska uloga, ali nije još uvek krenula, tako da mi glupo pričam o tome. Šta fali našim glumcima u Srbiji? Lova. Kako se leči slomljeno srce? Zavisi. Nekad viskijem, a nekad dobrom pričom. I za kraj, da imaš magičan štapić, šta bi volao da uradiš? Da nema rata.